Prizor koji smo zatekli u Južnoj Morevi nikoga ne može da ostavi ravnodušnim. Klenovi teški oko 4 do 5 kilograma plutaju celim tokom ove mutne reke, nizvodno od Bujanovca do Vlajčinog Hana. Načelnik komunalne policije izjavio da se još uvek ne zna razlog ovog pomora riba. Mi smo juče dobili prijavu od strane nekih meštana i ribolovaca da je uočen prekjuče pomor riba. Izašli smo juče na terenu, nismo mogli odmah da konstatujemo da se radi o pomoru riba, mada smo danas naknadnim obeliskom utvrdili da ima dosta riba koje su uginule. Još uvijek ne znamo tačni uzrok uginuća ribe. Dali smo nalog Zavodu za javno zdravlje da se voda uzrokuje. Obzirom da se radi o pomoru riba koji je primećen nizvodno od Bujanovca pa sve do Vladičinog Hana, bit će uzrokovana voda na te tri lokacije, znači nizvodno kod Bujanovca, ovde kod Vranja i kod Vladičinog Hana. Imamo saznanje da su neki meštani iz sela Zlatokop i okolnih sela, pošto je riba bila još uvek živa, tu ribu hvatali i nosili kući u džakovima. Apelujemo na te građane da ta riba nije ispitana, ne znamo u kakvom stanju se nalazi, da li je zdrava za ishranu, i apelujemo na građane da tu ribu ne koriste za ishranu. Sve nadležne službe su obaveštene o ovom nemilom događaju i u narednom periodu bi trebalo da dobijemo odgovor na pitanje kako je i zašto došlo do uginuća riba. Mi smo obavestili nadležne inspekcije, obavestili smo i, rekao sam malo pre, Zavod za javno zdravlje, oni su se odazvali, čekamo nalog vodoprivrednog inspektora iz Vladičinog Hana. Nažalost, nekoliko puta smo pokušali telefonski da ga kontaktiramo i isti nam se nije javio na telefon. Mrtve ribe imaju u delu reke koja protiče ispod mosta u selu Ćukovac. Meštani okolnih sela kažu da ne znaju kako je došlo do pomora ribe ni kada se to dogodilo. Retko prolazim pešice i stvarno nisam čuo. I ni od drugog ovoga nisam čuo, od drugih ljudi. Kamo da sam ja video i čuo. Ništa, ja za biciklu idem, ja sam primetio ništa. Ste čuli možda od komšija? Ništa nisam. Ja gore živim visoko za te. Nisam ne čuo ništa. Nadležni apeluju na sve građane da ne koriste ovu ribu za ishranu jer mogu da ozbiljno ugroze svoje zdravlje.